nema šire ramena neg ja. A, ramena, da. On jeste ovde, ali ovde si dobro, ti. Dobro, dobro, ćao. Tu smo mi. Nemo niko da vidi, poslije kaži to da se slušao. Da, sad slušila mi se kod Mike Vojt, da si normalno. Pa ne, onda će kasni, vi ovdje ovi što su mi tražili kao, kao slobi, nama nisi. Ovo će zati još nešto. Bože zdravi. Šta da ti da? Samo traži, samo traži. A da mi daš Perišov dres. Hoćeš čim ga nađem, ti običaj, jebe. I to čim ga nađem, ko zna ti. U kondeljeru bačem, ti si ga bačem. Pored kino kaputa u Zrenjaninu. Znači, kad su tvoji javili, rekli kaput je u Zrenjaninu. Da, joj, Bože. To je nač. Moje kjela slikala kao puno. Što vi, slobodno je ovdje poznam. Što više, što više važe. Pa vi se svi ložite na nju. Da. Ne kapira, kako, kako... Pa muškarci vole kučke. Pa Boga mi on ne voli. Kako ne voli, 5 godina proveo s kučkom? Voliš ti kučke? Ja sam ja kučka. Pa nisi ti to, eto, desilo mu se sad prvi. Ja volim to što god bezobraznije, što pa god više to... Pa niste ste vi klinci. Klinci vole kučke, samo te koji odbijaju. Da. Za mene su to klinci. Ja sam bila s takim klincima pre njega, ja sam se grozila, a uporno sam bila s takim muškarcima koji su me, koji kad ih ja odbijem, oni se pale, kad se ja primim, oni mene odbijaju. On je prvi koji nije takav. A vidi ovo L, je možda se pretumači kao L.